Evo smo na autoputu, skrećemo sada za pravac Novi Sad i onda idemo kod brata Miodraga Jankovića, veterana bitke na Košarama. Nosimo mu pomoć, zaslužuje, i on je u teškoj materijalnoj situaciji, a možda mu pomognemo i malo više od toga da mu damo. Navigacija je upaljena, promašiti nećemo. Ajde, pogledaj zastavu. A, odlično se bio. To si... Imam i ja, brat. Zaslužio si. Ovdje je bila zalepljena. Majke. Evo sad imaš novu. Nema da mi snimaš, brate, nisi se obio, ej. A šta ima veze? Neće ni da se vidi. Daj, se bio. Hvala. I majica. Sve za brata. To je majica udruženja, više ima i grb. Odlično. Borci Beograda. Hvala, dobro, borci Beograda. To si ti, brate. Hvala. Ovdje imaš, brate. Imam zalihe. Ako počne rat, ne daj Bože. Pa neće rat, jebote. Tako, brate. Hvala. Poen, možemo i da se pomažemo. Brate, to je veterani za veterane, brate moj. Hvala.